Pred pirotskom publikom na 14. Međunarodnom folklornom festivalu u Pirotu prvi put će nastupiti ansambli iz Kolumbije i Rusije. Sa Kolumbijcima i Rusima nastupit će i ansambli iz Kostarike i Makedonije kao i ansambl domaćina. Pre nastupa na Omladinskom stadionu članovi folklornih ansambala defilovat će gradskim ulicama od hotela Sinkom kroz ulicu Nikole Pašića do Solitera, a potom će se publici predstaviti dvominutnim koreografijama na trgu ispred Doma kulture. Najinteresantniji događaj u ovoj polovini godine, da kažem, i u okviru Pirotskog leta je svakako Međunarodni folklorni festival. Ove godine se održava po 14. put i ove godine će se koncerti održavati na Omladinskom stadionu. Početak koncerta je od 20 sati. Cena ulaznice nije promenjena, 50 dinara je kao što je bila i do sada. Ove godine ćemo imati goste iz Kostarike, Kolumbije, Rusije, Makedonije, uz naravno ansambal Doma kulture. Kao i do sada, sva četiri dana, sva četiri koncertna dana, svim koncertima prethodi parada ulicama grada i naravno po običaju staćemo na dva mesta da pogledaju naši građani šta se dešava, kako se dešava, da vide šarenilo kostima, sav taj koloritet i da probudimo kod naših sugrađana želju da dođu na koncert i da budu deo ovog našeg velikog slavlja. Borko Stojanović, rukovodilac folklornog ansambla Doma kulture Pirot, rekao je da folklorni festival u Pirotu ima kvalitet programa, izvođenja koreografija, smeštaja i ponašanja učesnika, o čemu govori i članstvo u međunarodnoj organizaciji CIOF. Biti član CIOF asocijacije pre svega znači kvalitet programa, kvalitet smeštaja učesnika, kvalitet izvođenja i naravno ponašanja svih, počevši od organizatora do redara koji vode računa o sigurnosti i svemu kada je u pitanju festival. Kako smo mi članovi porodice CIOF, mi imamo propisana pravila kako se to radi. Propisana pravila znači da jedan ansambl može da ima 30 do 30 članova, uključujući rukovodioce, vozače, orkestar i igrače. Mi smo obavezni po tim pravilima da im platimo, kada uđu u našu zemlju, da im platimo putne troškove. Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, rekao je da je do sada u okviru Pirotskog kulturnog leta organizovano 12 programa, među kojima su koncert folklornog ansambla, filmske projekcije, dečije predstave, koncerti grupa Sars i Van Gogh. Od nedelje 5. avgusta biće organizovan mini letnji sajam knjiga, već 12. avgusta je koncert ruske grupe, dok će 19. avgusta u Pirotu nastupiti ženski tamburaški orkestar La Banda iz Novog Sada.